Imamo razne inserte tvoje. Prvi onaj što si rekao, nemojte, ali pustit ću ga. Kad si mali, kad se prvi put pojavio na filmu. I ti si jedan od retkih što je Bato Stojkovića nazvao, jesam rekao, Drkađija. Drkađija. Da. Hajde da vidimo to, jer pazi, ovo je preslatko. Mislim, stvarno je preslatko. Hajde da vidimo taj insert. To je prvo pojavljivanje, naravno, ikad. Koliko si imao tu? 3-4 godine. Igram se. 3. 3,5. Sa kojim? Sa ovim čikom. Šta tražiš, mali? Mali, jedno zovu te tamo. Ajde. Ali umeo da kleta se ko zaba. Samo to i zna. Maš! Dokadio! Dobro, stvarno je ovo baš nevjerovatno. Ovo raje je bilo američki. Američki. Drkađija. Otkud tebe dubaci u to? Zato što je trebalo je dete za tu scenu? Trebalo je klinac od 3-4 godine. Bora se tad već probijao, bio je onako poznat. Ne poznat koliko je kasnije bio poznat. I pozvali su me da čisto kažem tih par nekoliko rečenica. Bio problem, tad su se svi filmi nahovali. I pošto dete od 3 godine ne može da ode i sad samog sebe da nahoje, ja sam zapravo, ako se malo bolje pogleda, ovde jedini snimljen svojim, realnim glasom. Svi ostali glumci su nahovani, nadsinhronizovani. Da, dodatno snimljen glas preko slike. Da, da, da.